coca. De coca. Dopo pinco di unaio. Apo saksa. To je todo. Eso es todo. Da se ne predozirali. No dos. Ameriku. O, americano. Nema plakanja. It's okay. To je bradica, ništa to nije, vidiš. Oni ovdje uopšte nemaju bradu, a ni kosu dugu. A? Šta je to? A? Evo gospe. Como bruja. Como mujer. Pinca. Dobro, evo neću više. Odustaje. Eskalda. Che, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Serbija. Serbija. Njam njam. Muy bien. Bien. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Do sada istražio sam sve zacrtano u peruanskim Andima, pre svega Svetu dolinu Inka i čuveni Machu Picchu. Dok čekam ručak u omiljenom mi restoranu sa pogledom na glavni i jedini gradski trg u Ollantaytambu, gdje sam već nekoliko dana, pravim plan za posljednje snimanje u Andima. Želeo sam da iskusim tradicionalni način života u kečuanskoj zajednici, pa sam već sutradan stigao na Patakanču, planinu koja je deo moćnih Anda, na kojoj je smešteno selo mog domaćina Juana i pravog potomka Inka, koji sa svojom porodicom kao i većina stanovnika sela živi tradicionalno i u skladu sa običajima i tradicijom svojih predaka. Na 3820 metara nadmorske visine, deleći Svetu dolinu na dva dela, i u njemu živi oko 170 porodica, koje govore kečuanski jezik. Pripadaju Vilok zajednici, bave se tkanjem, poljoprivredom i imaju lame i alpake. Tipična andska arhitektura može se vidjeti kako na kućama, tako i na torovima za stoku izgrađenim lokalnim kamenjem. Sve to me čeka u narednim danima, a samo što sam stigao, priredili su mi tradicionalnu dobrodošlicu. Bien. Muy bien. Juan, encantado. André. Sei americano. Americano, nombre? Americo. Oh, americano. Hermano. On je moj mlađi brat. Hermano menor. Naravno, sad smo u većem broju. Juan, es tu familija? Es mi familia. Ovo je moj rođak. Brat Amerika već znaš. A ova druga je nećaka Angela. Sabina. Esto es mi hermano menor, Americo. También mi sobrina Angela. Angela. A kako se ona zove? ¿Es tu nombre? Sabina. Sabina. Bebé? A beba? Florteca. Florteca, ¿cuántos años? Florteca. ¿Cuántos años tienes? Un año. Ima godinu? Un año. Da. It's okay. Dobro, neću, to je bradica, ništa to nije, vidiš. To je bradica i to nemaju ovdje bradica, znaš. Nije Lorteka navikla da viđe muškarce sa dugom kosom i bradom, pa otuda i ova reakcija. Za početak. Nadam se da će posle sve to biti u redu. Priča mi Juan o životu na Patakanči. Svaki dan radimo u polju. Imamo dosta kultura koje sejemo, a tu su i lame i alpake. Todo día. Son muchas actividades, ¿no? ¿Tienes alpacas? Tengo. ¿El amas? También. Pero ahora es Arriba. muy arriba, ¿no? Vamos a ir. ¿Por qué? Imaš ih mnogo? Da, trenutno nisu ovde, već više u planini. Tamo im je bolje. Pašnjaci su zeleni i ima više hrane. I to je njihovo prirodno stanište. Pastizal tiene que ser un poco húmedo, como las alpacas. Y acá no hay espacio, ¿no? Entonces vamos a ir arriba. Kako Juan kaže, sigurno mi je bio naporan put ovde, pa se mora nadoknaditi energija. To u Andima znači kokino lišće. A Sabina i Angela ne propuštaju priliku da sažvaću nešto kokinog lišća, koje je među lokalnim življem sastavni deo svakodnevnice. Coca. De coca. Y tirar la fuerza.
Ti? Ona nam daje snagu. Možemo da radimo više tokom dana. Un trabajo más fuerte, por ejemplo, de chaquitaclia, que es un trabajo de agricultura. Imamo poseban ritual pre nego što 3 lista ubacimo u usta. Apo kosko kawarin na apo pingkulyonayo, apo saksa, apo llama chinkachin, apo balko. Spiritus. Obraćaš se duhovima? Da. En quechua le decimos halpeicusunces. Mi kečuanci kokino lišće uvijek uzimamo sa obe ruke. Nikada jednom. Quitar con dos manos. Nunca se recibe con una mano. Kod nos. Dos manos. Dos manos. Da, to je forma koja označava poštovanje. Es bueno también para la mate. Koliko i pijemo kao čaj kada je jako hladno. Hace mucho frío. Estos son de lipta. Vi ste lipta or lifta? Lifta. Dos manos. Pones las manitos y poner. Un poquito. ¿Sí? Ja sam stavljao jedno 10 puta više došlo. Hay que ponerla. Ay. To je todo. Eso es todo lo que es. Pokazujem Juanu kako sam do sada koristio ljiftu u kokinom lišću. Očigledno, mnogo više nego što je trebalo. Se puede? Sí, Se puede? se puede. Como esto? Može i ovako? Da. Može, ali to je previše ljifte. Riko ljipta. Lipta. Dobro. Nema veze, ukus je Es bogatiji. finito? I to je to? Da, Quanto? koliko treba da reaguje. Pola sata, sat. Una hora, Una hora? depende. No masticar demasiado, sino ves. Da li stoji samo u jednom obrazu ili oba? U jednom, ali možeš da menjaš. No puedes dar uno solo. Uno solo. No. Depende de qué lado puedes pescar, ¿no? Si es en la derecha. Dva istovremeno bi bilo previše. Pero y uno solo. Za tebe svakako, čak i za nas. No dos. Es muy fuerte. Muy fuerte, sí. Muy fuerte. No, pero uno? Znači može po 20 minuta u svaki obraz. Tako je. Minutos otro. Se puede. Sí, lo puedes pasar. Se a puede. otro lado. Ok. Da se ne predoziram. Sabina je sa jednogodišnjom lortekom, umotanom u maramu na leđima, pripremala vatru za ručak, koristeći cev kako bi je razgorela. Na cocina. Sí. Do sada snimao sam ne znam ni sam koliko dece širom sveta, ali od lorteke ne mogu da se odvojim, jer prosto privlači svojom pojavom. Zbog očigledne neodoljivosti, njeno ime ima posebno značenje. Flor. Kao cvet. Da, Sí, flor. Ok. Es porque mi barba. Tako ja delujem na decu, moraju da plaču kad vide bradu i kosu dugo, oni ovdje uopšte nemaju bradu, a ni kosu dugu. i dalje me je stidljivo i bojažljivo posmatrala skrivena u marami. Na sigurno, kod mame. Tu je i krompir za ručak koji nas čeka kasnije. Verovali ili ne, postoji preko 4000 sorti autohtonog krompira koji se uzgaja u Anskim visoravnima Perua. Naravno, dolazi u svim oblicima i bojama, a Juan će mi pokazati njima najbitnije sorte koje najviše koriste u ishrani. Esto es para almuerzo. Sí. Almuerzo? Ovaj krompir je za ručak? Patato? Da, ovaj ovdje glatki žuti koristimo uglavnom za čorbe, ali i ostala jela. Posebno kada radimo u polju, pa se pripremi velika količina. Za preko 30 ljudi. Podemos hacer los almuerzos, segundo, o la sopa también. Y cuando hacemos, por ejemplo, nosotros un trabajo de agricultura, por ejemplo, hacemos con chaquita allá, entonces las mamitas tienen que cocinar bastante, como para 30 personas, para 40 personas. Oh, para 30, Sí.
Da, to je baš mnogo krompira. Sí, entonces harto hay que hacer una cocina, ¿no? Sve ovo je naša proizvodnja, a ovaj krompir može da stoji i godinu dana. Esto papá puede aguantar normal como 10 meses o un año. Un año? Sí. Kao što možete da pretpostavite, krompir je u gotovo svakom obroku. I kako mi Juan kaže, žene u Andima znaju najbolje da ga pripreme. Na mnogo načina. Jedva čekam da probam. Siguran sam u Sabinu i Angelu. Na stranu sada krompir. Kopka me nešto drugo. Quechua? Hombres? Zašto Kečuanci nemaju bradu? No barba. Barba no. No, ¿por qué? Porque es que tenemos que rasudar o sea, Generalno nemamo mnogo dlaka po telu, Oh. a sa lica i to malo što imamo počupamo. Nismo ljubitelji brade. Es porque Da, bebé, čak i beba plače kad vidi moju bradu i kosu. mi barba. ¿Por qué mi barba? Plaši se jer je podsjećaš na neku životinju. animalcito acá, ¿no? Soy animal. No, no. Tako znači. Samo zbog brade. Como Više kao zec. Mislim da sam više kao veštica. Como bruja. Como bruja. No bruja, bebé. No bruja, bebé. No. Znači tebi kada izrastu dlake na licu, čupaš ih odmah. Da, ne dozvoljavam da rastu. Sí. Mis barbas yo siempre me saco cuando crece un poquito así, chiquitito, me saco. ¿De mano? Čime ih uklanjaš? Rukom? Ne, imam pincetu. Ah, pinza. Ah, pinza. Como mujer. Pinza. Sí, pues. Yo bruja. Kečua je ime koje se koristi za više etničkih skupina koje govore kečuanski jezik i žive uglavnom u Peru, Čileu, Boliviji, Argentini i Ekvadoru, predstavljajući najveću grupu domorodačkog stanovništva u Americi. Vilokanci su jedni od njih, kao potomci čuvenih Inka. Međutim, retki su oni koje nije zahvatila španska ruka u bilo kom obliku. Juanovo ime je primer, pa Kečuanci danas praktikuju katolicizam sa domorodačkim verovanjima, iako je u Peru i Boliviji kečuanski jedan od službenih jezika. Tkanje je jedna od tradicija koja je skoro zaboravljena u mnogim zajednicama koje žive visoko u Andima, a ovdje se održava već generacijama. Svako selo ima svoje obrasce, a jedan komad može da uključi nekoliko različitih tehnika, kao i da izrazi više značenja. Neki od apstraktnih obrazaca pokazuju duboku povezanost i poštovanje prema zemlji i međusobnu povezanost svih stvari. Drugi imaju ikonografiju, koja je stara stotinama godina i često se koristi kao oblik komunikacije o životu u svakom selu. Alorteka želi da da svoj doprinos današnjem ručku, mada mislim da je samo srećna što me ne vidi. Vreme je da se to promeni. Toliko si mi slatka da moram nekako da doprem do tebe, ali pošto vidiš šta imam u ruci. Sa svakom decom na svetu sam komunicirao, pa tako i se to vidi. Evo, možda će ti ovo biti zanimljivo. Mira, Toma. Evo, vidi. Ajde, ajde. Nećeš? Nećeš. Dobro, to možemo ovako kao da snimamo, ali evo vidi, evo ti. Evo ti, uzet ćeš sigurno, uzet ćeš sigurno. Ajde, uzmi. Dobro, onda ćemo ovako da stavimo. Evo. Eto tu. Tvoje radoznalo sigurno neće. 100% ćeš uzeti, ali je kad mi ne obraćamo pažnju na tebe. 100%, pošto sad gledaš šta je. Ja ću se praviti da te ne pričam. A? Šta je to? A? Pa nice.
Dobro, ajde. Nešto će morati. Kažem da je posebno. Ne da se lako podmititi. Ne uspeva mi nikako, ali mislim da će na kraju... Morat ćeš da uzmeš, vidi kako je zanimljiva, mala kamerica, tamo za tvoju ruku. Je tu mano? Da. Sad me gledaš, vidiš, sad smo već malo drugačiji. Sad ja tebi pričam, ti mene gledaš, a tako? To je dobro. Nema veze, makar ne plačeš, što je za promjenu dobro. Ne, taj nož, nož, evo ti ovo, čovječe. Dobro, ne moraš. Ja sam htio da ti dam to, ali ti nisi htio da daš. Mislili ste da ću posle ovoga da odustanem? Ovo je isto kao ona tamo kamera. Vidi, neće ti ništa biti, evo stavit ću kod tebe, evo. Aha. Ne, ništa to nije, to ništa. Evo vidi, ne radi ništa. Evo, možemo sad da upalimo. Dobro, zanimljivi ti nož od mene. Ljepotice. Vidiš kako ti mene lepo gledaš? Ništa. Nema veze, dobro. Evo gospe. Sonres? Si, Sonres? Mogu ja se smijem, vidi. Vidiš? Osmeh i to je to. Neće taj osmeh na dobro da izađe. Dobro, evo neću više. Odustaje. Kameru neće, ali nož itekako hoće. Očigledno joj nije prvi put, pa ju niko nije previše brinuo dok je mlatarala velikim nožem. Krompir je u njenim godinama teško guliti, ali uvek ima nešto zanimljivo za čačkati, poput recimo panja. Iako mi i dalje nije jasna ovolika opuštenost njene majke i svih prisutnih. Sastojci današnjeg ručka obradovali bi svakog vegana. Iako to nisam, dobro će mi doći predah od mesne peruanske kuhinje. Prohladni decembarski dan mnogo se bolje podnosi pored vatrice, a Angela i Sabina već sipaju čorbu od žutog krompira u tanjire. Naravno, ništa bez Lorteke, koja se ni u jednoj situaciji nije odvajala od majke. Tu je još jedna Juanova rođaka, pa iako je ručak spreman, svi čekaju. Ne da se ohladi, nego da ja snimim sve što mi treba. Ali bio sam brz. Vreme je za ručak. I ona je učestvovala u pripremi. Jeste. Koliko imaš godina? 20. 20 años. Ide ti tako lako. Zna sve oko kuhinje. Da. Ovo je moj tanjer. Jeste, uzmi. Gracias. Es calda. Vruće je. Sopa de lisas. Sopa de? Lisas. De lisas. To je čorba od žutog glatkog krompira. Pequeñas. Ajá, patatas pequeñas. Y con la papa. Bueno. Ukusne. Bravo. Buen trabajo. Mira, hay que pelar la papa. Sada ću da oljuštim drugu vrstu krompira. Si quieres, ensaladita. Es rico. Osjećaš bogat ukus? Da. Delicioso. Sviđa ti se čorba? ¿Te gusta eso? Sí. Sí, me gusta. Naravno. También. I meni. A i jako sam gladan. Yo soy hambre. Nekim čudom, Lorteka se ne buni što sedi pored mene, pa sam iskoristio priliku da preko hrane ostvarimo bolji kontakt. No, nemoj sad čoveče, ceo dan sam sad ovdje i sad ćeš da plačeš. Nema plakanja. Smi, znači moramo da jedemo. Soma. Como se dice delicioso en quechua? Soma. Soma. Añaño.
Njam, njam, soma. Njam, njam, njam. A? Evo vidi, ja ću da vidi. Soma, njam, njam. Como princesa. Juan sabe una palabra serbia. Juan zna srpski. A? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan es buenos días. Buenos días. Dobar dan. Dobar dan. ¿En qué idioma es dobar dan? Serbia. Serbia. Emilija. Kako se na kečuanskom kaže dobar dan? Buenos días. In quechua? Is quechua? No. Amaropushona. Ama? Amaropushona taitai, amaropushona. Amarapichona. Y se recibe, orpilla y se recibe. Cuando... Es quechua. Deluje mi da je kečuanski jezik težak za učenje. Jeste. Da li ovdje svi govore kečuanski i španski? Aquí hablamos poco castellano. In castellano. Pričamo kečua, a španski? Pomalo. I u školama? Ne, tamo se sada govori više španski nego ranije, pre 30 i više godina. Español poco. Un poco. Poco. No, en la escuela no. Ahora los en escuelas ya están enseñando. Sí, Pero más antes, Ujú. que tiene 30 años, 35 años, poco hablan. ¿no? Es delicioso, pero no. Es cierto. Ñam, ñam. Ñam, ñam. Un beso. Un beso. Un choto. Preslav, kad dobro, makar sad ne plače. To je dobro. Papá ya con el pronombre. Serbia. En quechua Na kečuanskom se poljubac kaže ćoto. se dice choto. ¿Cómo? Repetir. Choto. Choto. O sea, un beso es Un beso. Choto. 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 Ne znam da li vidite, ali ona je preslatka. Ti si najlepša devojčica na svetu. Muy bonita niña del mundo. Gracias. Chiquita. Ay, bueno. O, bien, no. Bez obzira na sve, i dalje nam ne ide. Dobro, rasplakao sam dete. Svakako, nastavili smo priču, pa mi je Juan pričao o lokalnoj zajednici, ali i običajima. Koliko ljudi živi u selu? 170 porodica, odnosno 796 stanovnika. Patakanče. Más o menos como 160 jefes de familias. Y Nije baš malo selo, velika je zajednica. Da, Es no pequeño, es grande comunidad. Sí, un poquito grande, ¿no? zanima me kada se u ovim krajevima ljudi venčavaju. Zavisi, ali u proseku sa 22-3. Más o menos, depende. Puede un matrimonio de 22, 23. 22. También joven. 22, 23. Sí. Este matrimonio, ¿sí? Niños? A šta je sa decom? Koliko ih ima po porodici? Antes había 14. 14. Ranije je bilo po 14. Ljudi su verovali da ako imaš mnogo dece, sporije stariš. Kada nemaš, brzo propadneš. Tanto tener hijos, pero joven. Sí. Y cuando no tienes muchos hijos, dice, te envejeces rápido. Rápido, como yo. Como yo. Por ejemplo, yo. Misliš na mene? A koliko ti imaš dece? Yo tengo 4. 4. ¿Sí? Yo, no niños. Pero, mi esposa es embarazada. Vidiš, ja nemam ni jedno, ali mi je supruga u drugom stanju i porodit će se za 3 meseca. En tú, 44. Ti imaš 44 i 4 dece, a ja 42. Ne čini mi se da izgledam mnogo stariji od tebe. So, ¿sí? Es diferente. Dan smo nastavili u istom ritmu, a sutra ćemo visoko u planinu da obiđemo Juanovu kolibu i stado alpaka i lama. Danas je već kasno i ne bismo stigli da odemo i vratimo se pre mraka, a i valjalo bi malo odmoriti. Manga! Trip! Jej!